Mislim, Jackass je toliko jedna javna, da, recimo, da, emisija, da, da, koja, ipak, izvini, oni se ranjavaju, ljudi, mislim, su gladijatorske borbe. Jest, jest. To, mislim, vrlo ima isto veze sa idolom. Ima još nekih zabranjenih stvari, recimo, ovaj, tako zvani, kao što postoji Crocodile Hunter, postoji Bum Hunter, Hunter, dakle, lovac na klošare, koji ove klošare pakuje u neke mreže kao životinje, onda ih vuče negde na kupanje nasilno. Ali su onda shvatili da zapravo klošari ne učestvuju dobrovoljno u tome. Ne, dobrovoljno učestvuju uopšte ovaj taj Bum Fight serijal je u stvari parodija na sve te reality showove kao što su Jackass, gde oni su stvari, Jackassovci su u stvari bumovi koji skupljuju sa ulice, znači daju im nešto para da učestvuju u tome, a svi imaju negdje između 60 i 70 godina. I tako gledaš, samo povređivanje ljudi, ono, gerijatrije, mislim, dakle, to je. Tako je, samo želi da se pojavi na televiziji, dakle, bilo šta da ove... Da zaradi neke pare. Da zaradi neke pare, apsolutno, da, znači to je... Ovaj, uopšte, i to je upravo ta Kronenbergovska teza, sa početka, znači, kod Kronenberga je sve to onako strašno, sa ovakvim, ono, kao pokazujućim, ukazujućim prstom, ovaj, na to gde se kao to ovako sa određenom bojazni prikazuje, a ovde, dakle, vidimo sad 20 godina kasnije kuda je, dakle, sve otišlo u potpuno, dakle, tom pravcu, u pravcu te jedne, ovaj, totalne samovoljnog puta u dekadentni pakao, bilo kakve vrste, ono... Dekadentnu apokalipsu, u dekadentnu apokalipsu, da, zapravo pakao, dobro, to sad kao zavisno možemo da posmatramo, da. Ja to, da se vratim na temu, da. Da, a zapravo apokalipsa koja, ovaj, koja funkcioniše i unutar, dakle, svih tih individua i onda se kao postaje masovna histerija, u stvari. Dobro, ti se više sviđa ovaj film što smo radili, znači, je li više Kronenbergovski prikaz apokalipsi ti godi ili ovaj pre? Pa, Kronenbergovski prikaz je dosta bizaran, mada moram da priznam da Rabbit, ovaj, nisam smela da gledam jer imam tu frku, ovaj, iz detinjstva, pa moram još malo da se... Ovaj, frku od čega? Pa frku od tog filma, od Besnila. Da, njegovog. Da. Ono, znam da sam i ko dete gledala, da, tako po neke, da, inserte i jako me to, da, plašilo, da, da, mislim, da, ta zelena pena, to sve. Da, mislim, da, naravno, to sad deluje meni, da, smešno, ali i dalje nisam... prevazišla, ovaj, morat ću da... Taj Kronenberg uspeva to, dakle, kod tih zaraženih individua, dakle, uspeva da postigne tu vrstu jedne, znači, mislim, zašto to izgleda smešno u nekim ostalim filmima, zato što reditelj, recimo, ne može da ubedi glumca u uverljivost toga što radi, a zapravo ovde su, dakle, svi toliko predani, dakle, izgledaju vrlo uverljivo sa tom svojom glađu, dakle, imaju taj, ono, te zabalavljene čeljusti, te oči, kao potpuno imaju jednu vrstu, dakle, deluju potpuno autentično, kao žrtve. Autentično, da. Ali to je zbog toga što on valjda ume da ih ubedi, ali je on jako bizaran, da, sam po sebi. Naravno. I sad te, sve zajedno, te apokalipse koje on prikazuje na dovoljno bizaran, da, način da je tebi onda to prihvatljivo. A i negde uverljiv, dakle, jer on je, zato je spontano je izlazi bizarno iz njega, pa dakle, da, to je njegov, ono, tok misli, on čovjek istražuje, dakle, on se zaista plaši toga i onda kao to prikazuje, ovaj, do te mere uverljivim, da. Dakle, mislim da ništa nije uspjelo, dakle, od onda da dosegne takvu zapravo jednu turobnost čitave te situacije. Ne znam, ja samo znam da sam Kronenbergovo Besnilo, ja mislim, ogledao jedno 30-40 puta, ako ne i više, mislim, to mi je onako na pamet, sve replike. No, okej, okay, valjda ću okay, i ja dobro, jedan. Vremenom, evo, kad apokalipsa krene ovaj žešćim ritmom, onda ćeš pogledati to kao udžbenik, onda, znaš, kao čitanku, TV čitanku, ovaj, za, da, apokalipsu. Pa pripremala, da, sam se i da čitam Besnilo nekih, da, 10 godina. Da. Pa dobro, da, evo sad, kako ti kažem, Bora Pekić može da te čeka. To sam pročitala, čeka, kao, da, i nije bilo toliko strašno, da, bilo mi je strašnije to što sam ja mislila koliko je to strašno, da, ali... I to je, i za to je kriv Kronenberg. Da, jeste, naravno. Dao ti je, njegov prikaz, dao ti je uzorak toga kako bi to mogla da zamišliš. Mm. Posle Amerikanaca i Kanađana polako prelazimo na drugu stranu Atlantika i gledat ćemo jedan film koji možda u skupi ovih inserata, u stvari, odskače od svega, to je Anđeo uništenje 62. Luisa Bunjuela. Ovaj film ne prikazuje tu apokalipsu na takav način kao što prikazuju svi ovi filmovi, nego zapravo ide malo više tom mističnom, biblijskom, onako, ovaj, pristupu, gde u suštini to je ekranizacija jednog pozorišnog komada, gde vidimo to dekadentno i aristokratsko društvo u Španiji koje organizuje večeru, gde simbolično jedu ovcu i ne mogu sad tačno da se setim šta, ali u svakom slučaju posle završene večere niko ne može da izađe iz
prostorije i kreću da polako misteriozno i da umiru, da padaju u kome, da se rešavaju neke, ne znam, ljubavnici se ubijaju jednom od plakara pa ih nalaze tek posle jedno 5-6 dana kad počinju ovako poprilično da smrde. Zatim, ono ne pruža zapravo zašto oni ne mogu da izađu. Niti ostatak sveta može da uđe. Ali izlaze na neki način sve prljavštine sveta, sve ono što pokušava da se prikriva i u jednom određenom trenutku kada su oni shvatili u stvari zašto su tu, pušteni su napolje. I sam kraj filma, ne znam da li to ljudi, čitajući neke kritike, mislim da to ljudi loše primećuju zašto je prikazana crkva. Dvoje junaka koji su bili u toj sobi su na misiji u crkvi. Glavni razlog odlaska njihove na tu misiju je zapravo što su učestvovali, pošto nisu mogli da izađu iz te prostorije, prizvali su demona jedne večeri i pokušali su da obrate se njemu za pomoć. I kad su hteli da izađu iz crkve nisu mogli, ali tu su sad zarobljeni. Znači te kao manje zajednice onako polako najavljaju apokalipsu s jednog na drugog mesta dok ne bude obuhvatio ceo svet. I možda na taj način je zapravo interesantno prikazivanje. Ne, jeste, mislim, ono što je zanimljivo da je njegov, da je... To je iz tog, u stvari, Bunjuelovog perioda gde on se direktno bavi, dakle, jednom brutalnom satirom tih viših klasa. Dakle, brutalnom satirom tih višeklasnih slojeva i zapravo postavlja ih kao miševe u taj lavirint gde ih onda razara zapravo i secira. U smislu, i sad i njihov, u tom smislu, taj odnos prema, recimo, crkvi nije Bunjuelov nego njihov. Dakle, a on stavlja, dakle, sve to u taj jedan kontekst, dakle, odnosa, znači, bogatih glupaka prema crkvi. Mislim, i sad zapravo on u stvari njih postavlja kao vestnike apokalipse, jer su zapravo ne oskudevaju ni u čemu i zapravo nemaju više nikakva zadovoljstva. I onda dolaze do tog momenta gde im život više apsolutno ništa ne znači, dolazi do to opšte dezorijentacije, u stvari. Dolazi do njihove onako slepo kretanja kroz te prostore gde u stvari više ne znaju gde se nalaze zapravo i te egzistencijalne panike u stvari. I to je, dakle, on se tu na neki način posmatra te likove sa potpunim odmakom, sa jednim... Ti si veliki fan Bunjuela. Da, ja volim Bunjuela. Ja volim ga još, isto je tako iz detinjstva, imali smo u školskom programu ruka, pa ono kad cerku oko, ono ko jaje, što ti se... Pas, andaluzijski pas. Mislim, on je zaista veliki reditelj i moram da primetim da je i Viridiana dosta apokaliptična kao tema, s tim što ovde, što tu opet višu klasu ne stavlja on baš konkretno ni višu klasu na sud, baš samu višu klasu, jer na primjer Viridiana glavni lik je viša klasa, a tu neki plebs dolazi i ovaj... Ne, jeste, to je, mislim, Viridiana iz tog drugog, dakle, tu se bavio već drugim stvarima. Mada povezuje dosta oba filma, ova dva filma dosta povezuje, znači Viridianu i Anđeo Uništenja, znači to povezuje dosta u njegovi, znači oni koji... Pišu, znači... E sad, Viridiana je zaista, to je ovako gledano kroz oči jednog lika, ovako jedna izuzetno, onako tragična, ludačka, u stvari, ispovest. Pa ne znaš jednog lika, ja sam to shvatila kao bacanje bisera pred svinje, kao... Pa upravo to, biser koji je bačan u balegu, to je o tome se radi. Da. O tragediji tog bisera. Da, o tragediji tog bisera, ali nije to jedan jedini biser, mislim, prepoznaćemo puno tih bisera, jel? Da. Ali to je, recimo, kontra ovom Anđelu Uništenja, gde su dekadencija, tako je osuđena na propast. U suštini Bunjuel osuđuje neproduhovljenost. Da. Zapravo, mislim, neproduhovljenost bila ona u stvari višeklasna ili nižeklasna. Nižeklasna, najnije bitno, da. Ali ovde se, znači, baš i u tom poslednjem svom periodu je baš napenalio višu klasu, recimo diskretan šarm buržoazije, recimo potpuno, ovako, to je već vrhunac tog njegovog, zapravo tog njegovog perioda. Da, ali recimo, evo vidiš, on se, zanimljivo da se on u svom ranom periodu bavio tim nadrealističkim košmarima, zapravo to andaluzijski pas koji je rađen u saradnji sa samim Dalijem. Mislim, i to je, u stvari, to je zanimljivo da je onda posle negde došao polako do neke vrste, u stvari, teatralne inscenacije u svojim filmovima, jedne vrste, u stvari, pozorišnog naturalizma. Na kraju je došao do te instance. Koja su, u stvari, tebi od tih faza više... Koja te više fascinira? Meni je ona košmarna, zaista potpuno fascinirajuća iz razloga što je ona uspeo sa, dobro do duše, sa takođe genijem Dalijem, da napravi nešto što
Mislim, u to vreme, sada evo, na primjer, moram to da uzmem kao usporedbu, na primjer, ovog Buñuela, Andaluzijskog psa, i efekte tog filma i efekte, na primjer, onih što smo ih gledali sa onim kukuljicama i sa perikama. Pritom je to rađeno koliko godina... 40 godina radije. Da, to je 40 godina kasnije, pa nisu uspeli da naprave bilo kakav efekt koji bi mogao, ma mislim, ni najmanje da... Ja mislim da je to u stvari najviše pomogao sam Dali sa njegovim... Mislim da treba imati njegov mozak da napraviti. A treba imati oba mozga, napraviti tu kombinaciju, jer mislim sam Dali ne bi napravio... Napraviti neko ko je u 30-im, dakle krajem, u stvari 20-ih zapravo, početak 30-ih, dakle sposoban da ekranizuje zapravo ono što su kao Dalijevi košmari, jer Dali je od svog ranjog detinjstva imao taj strah od ataka na oči. Dakle, on imao to kao kad mu nešto upadne u oko, on bi padao bukvalno u epileptično stanje, tako da je to se Čenje ove očne jabučice, recimo, jedan od najpoznatijih filmskih slika. Jedan u stvari od Dalijevih pravih sledbenika i njegov lični prijatelj, dok je bio živ čovjek, je zapravo Geiger ili Giger. Da. Giger, dizajner Aliena i uopšte. Pobornik biomehanike. Ja mislim da imamo jedan pravi apokaliptični film koji u stvari on je radio konkretno dizajna za taj film, a to je Killer Condoms, koji nažalost nismo mogli da prikažemo. Kako se dobro zove. Pa ne, to su kondomi sa zubima koji atakuju, znači onako po celom svetu, znači normalno šta radi, znači navlače se, odgrizaju, znači ono padaju i to je znači ono, to je neki virus koji kao je krenuo od Njujorka pa na gore. To su pobornici side su u stvari kreirali te kondome. Dakle, HIV pozitivna lica. Idemo, kako je neko lice već predstavljeno u emisiji Klopka na BK kao HIV pozitivno lice. Ispod je pisao, ispod imena. I naravno umrljano lice. Ne, nije umrljano, ne, vrlo je čisto, jasno, kristalno. Bože. Mislim, u kontrastu sa voditeljkom, dakle, njegov lice je znatno humaniji. Rećemo, gledamo, dakle, evo, već udaljeli smo se od Buñuela, ali gledate Buñuela, Anđeo uništenje. Raúl me ha dicho que muriéndose nobile esto termina. Muerta la araña, la tela se deshace. Si tuviera dignidad, sabría lo que debe hacer. Se ha escondido con Leticia. Les ordeno que se callen. Es lo más decente que pueden hacer. Y ustedes, señores, hablen en voz alta, que todos sepamos lo que traman. Lo que queremos es terminar con él. ¿Terminar con él? ¿Pero se han vuelto locos? Esto es insensato, completamente irracional. No queremos razones. Queremos salir de aquí. Si buscan pelea, la van a encontrar. ¡Álvaro! ¡Apártese! Nada queremos con usted ni con el doctor. La necesidad excusa nuestra acción. ¡Mátenlo! ¡Mátale tarde! ¡Déjenlo pasar! ¡Mátenlo! Oigan antes, locos. Maten al doctor también. Por algo se opone. Piensen las terribles consecuencias de lo que van a hacer. Este vil atentado no será el único. Supone la desaparición de la dignidad humana. El convertirse en bestias. Apártese, doctor. O no respondo de lo que pueda sucederle. ¡Basta de discursos! ¡A él! ¡Basta, Raúl, por favor! ¡No complique más las cosas! ¡Le dije que no se metiera los ojos! ¡Basta, doctor! ¡No haremos las cosas! ¡No es lo que sucede! ¡Déjalo! ¡No, no, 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 no! ¡Déjalo! ¡Bien! Señores, no es necesaria la violencia. Es inútil luchar por algo que es tan fácil conseguir. Gracias, Leticia. Edmundo, un momento. No te muevas. ¿Qué le pasa, Leticia?
No lo sé.